Predsednik Srbije Tomislav Nikolić ne zna ključne stvari o Kosovu, a jedna od njih je da ne postoji konačno rešenje pitanja Kosova, već samo njegovo rešavanje, kaže za Glas Amerike Momčilo Trajković, jedan od osnivača Srpskog nacionalnog foruma. Trajković smatra da oni koji trenutno hoće da konačno reše problem Kosova rade na štetu državnih i nacionalnih interesa Srbije i Srba na Kosovu. Sa Momčilom Trajkovićem razgovaraju naš dopisnik s Kosova Budimir Ničić. Srpski nacionalni forum, čiji ste vi jedan od osnivača, zatražio je prijem kod predsednika Srbije Tomislava Nikolića da bi, kako ste naveli, dali doprinos u kreiranju konačnog rešenja Kosova. Jel ste dobili odgovor? Odgovor nije još stigao. Još je rano, pre 2-3 dana smo poslali pismo, ali očekujemo odgovor jer smatramo da je trenutak vrlo ozbiljan, a imamo i obzir najavu predsednika Republike da želi da konsultuje sve relevantne snage i smatramo da neće zaobići nas sa Kosova i Metohije koji ovde živimo i koji želimo da učestvujemo, damo doprinos u kreiranju te politike. Šta to predsednik Srbije ne zna što biste mu vi rekli ili savjetovali? Pa, sigurno da sve ne zna i plašim se da ključne stvari ne zna. U samoj njegove najavi da će doneti platformu o konačnom rešavanju pitanja Kosova i Metohije, vidi se da u stvari nije baš najbolji poznavalac situacije na Kosovu i Metohiji. Za nas ne postoji konačno rešenje. Oni koji se zanose da konačno reše problem Kosova, oni rade na štetu državnih i nacionalnih interesa. Mi smatramo da je za to potreban proces i da će se kroz proces u stvari to pitanje moći rešavati. Predsednik očigledno je, a i srpska politika do sada je pokazala da znaju šta neće, ali ne znaju šta hoće. Mi želimo da porazgovaramo sa njima o tome šta u stvari hoćemo. Mi nećemo nezavisnu državu Kosovo, mi želimo da Kosovo bude u okviru Republike Srbije, ali kako i na koji način? Onako kako je bilo pre nekoliko godina ili deceniju, tako očigledno da danas više ne može. Šta je to, na koji način želimo da to pitanje rešavamo, o tome želimo da razgovaramo sa predsednikom. A zašto Srbija ne zna šta će sa Kosovom? Zato što nema nacionalnu strategiju, nema ni nacionalnu državnu strategiju. To ni danas nema. Čim predsednik tek sada najavljuje ozbiljnu državnu strategiju da konačno reši problem Kosova, to govori da Srbija do sada nije imala strategiju. Ja sam svedok toga da Srbija nema strategiju i zato ostavljam pri onome da Srbija zna šta neće, a ne zna šta hoće. I to je ključni problem. Činjenica da se svake godine piše projekat, činjenica da se još uvek nisu na jednom projektu okupile sve nacionalne i političke snage, činjenica da je srpsko nacionalno biće na Kosovu i Metohiji razbijeno na paramparče, činjenica da niko ne teži da ga okupi, činjenica da grupa intelektualaca želi u stvari da to uradi i da bolje vidi nego što su oni koji tamo rešavaju problem vide, u stvari govori da pojava Srpskog nacionalnog foruma i naš zahtev za prijem kod predsjednika i te kako je neopadan. A što ste do sada ćutali? Gde je do sada bila ta srpska intelektualna elita, ti intelektualci, ti političari sa iskustvom? Pa mislim da se nije ćutao. Bilo je pokušaja, ali je veliki pritisak, strah. Vidite, gde je danas naša inteligencija? Možete zamislite da Prištinski univerzitet u Mitrovici sa ogromnom intelektualnom, kulturnom elitom, nema ga nigde, nijednom momentu nije se našao da učestvuje u procesima, u donošenju raznih odluka, niko ih ne pita. Zašto? Pa zato što sistem ne želi. Sistem je ugušio kreativne snage, intelektualne snage. Ja imam običaj u posljednje vreme da kažem da je ovaj sistem i ova politika na scenu dovela politički, intelektualni polusvet koji danas vodi glavnu ulogu, a njihov zadatak je ne da kreativno misle i predlažu onima koji rešavaju našu sudbinu kako, na koji način da se to pitanje rešava, nego da jednostavno slušaju, da budu daljinski upravljač preko koga će se implementirati politika koja očigledno do sada nema rezultata. Premijer Vučić kaže da narod ne mora da zna baš svaki detalj o razgovorima između Beograda i Prištine. Šta kažete na to i šta očekujete od nastavka dijaloga u Briselu?
Pa mislim da premijer Vučić greši. Narod mora da zna sve. Mora da zna suštinu, on ne zna ništa. Dakle, on ne zna ni sitnice, ne zna ni suštinu. On ne zna suštinu briselskog sporazuma. Pa šta, sad kao jedenci na knanje. Čekamo i vidimo da svi idemo prema Ćorsokaku. I sada mi treba da čekamo da nam neko iz Beograda da neke informacije, neke sitnice preko nekog polusveta koji ovde dolazi, prolazi i vraća se nazad, nestaje bez ikakve odgovornosti. Ja mislim da transparentnost u vođenju srpske nacionalne i državne politike, pogotovo kad je u pitanju Kosova i Metohija, je prvo pitanje. I u jednom takvom vođenju politike mi koji ovde živimo možemo i da razumemo težak problem u kojoj se danas nalazi Srbija. Dakle, mi moramo da razumemo Srbiju i da poklopimo naše interese, interese Srba koji žive na Kosovu i Metohiji i interese naše države. Nas ne interesuje rešenje u kome ćemo mi nestati kao narod da bi se rešilo nekako srpsko pitanje. Nas interesuje rešenje u kome ćemo mi osjetiti da ovde živimo i budemo stub Srbije. A da bi bili stup Srbije, Srbija mora da nam pomogne da stvorimo jednu autentičnu srpsku, kosovsku, metohijsku politiku koja će biti u funkciji srpskih, nacionalnih i državnih interesa. I to je ono što je najspornije i to je ono što nas izaziva da postavimo jedno važno pitanje. Da li istim jezikom govorimo mi, Srbi sa Kosova i Metohije i beogradska politika? Gospodine Trajkoviću, hvala što ste govorili za Glas Amerike. Hvala vam.